Katarina Živković došla je u društvu svog verenika Baneta Jankovića. Ona je jako zadovoljna kako je počela godina, jer je prvi mesec u 2013. godini provela potpuno radno. Prezadovoljna zaista, s tim što je veliki posao predavno, mnoge stvari koje tek treba da uradim. To je album koji treba da izađe. Ja non stop pomeram te datume, ali pretpostavljam da je maj onako krajnji rok. Vredno radim, vredno snimam i planiram da to zaista bude nešto onako najbolje od mene. Sada ima odličnu saradnju sa novinarima. Ipak, nije uvek tako bilo. Ćao, Kaća. Hvala, čao. Izgledaš bajno kao i uvek. I ti si prelepa. Da ti pitam na početku, jesi ti zadovoljna saradnjom sa Pulsom? Da, jako, jako. Zato sam i dala sve od sebe da izgledam lepo i da se večeras osjećam najbolje. I oni su zaista divni i sa svima imam odličnu saradnju, tako da došla sam da ih podržim. Još jedna analiza.